U Vrnjačkoj banji turistička sezona traje cele godine. Tokom leta manifestacije poput Vrnjačkog karnevala, La Festa, Festivala filmskog scenarija, kao i mnogi druge smeštaju Vrnjačku banju u top 3 domaće destinacije po broju iskorišćenih vaučera. Pored bogatog programa tu su i atrakcije poput najvećeg akvaparka u Srbiji i najvišeg panoramskog točka na Balkanu. Domaći turisti koji letovanje ipak provode u Srbiji, a ne na moru, često biraju Vrnjačku banju za svoj odmor. Brojne atrakcije i bogat kulturno-muzički program čini Vrnjačku banju živim mestom po meri svakoga, od deci i mladih preko parova do naših starijih sugrađana. Prema rečima direktora turističke organizacije Vrnjačka banja Ivana Trifunovića, letnja sezona je završena bolje od očekivanog. Vikendi su ponovo puni, iako je 2. septembra krenula školska godina, evo u Vrnjačkoj banji imamo jednu lepu popunjenost kapaciteta i ono što je bitno, turistička zajedno sa opštinom gleda dalje. Ono što hoćemo da ponudimo, to je jedna lepa jesen u Vrnjačkoj banji. Ićemo već u pripremu novogodišnjih praznika i programa i naravno jesen je doba kada se polako priprema i zimska kompletna sezona i najava sledeće godine. Tako, Novi Sad, Solun su mesta gde će turistička da se pojavi. Imaćemo par događaja na planini Goč, jedna štaparijada, imaćemo jedan jubilej obeležanja 1700 godina kod Drinskog izvora i to nešto u sledećih mesec i po dana i Vrnjačka banja zaslužuje da od turističke dobije najbolje, a mi se trudimo da opravdamo poverenje. Ono što je takođe obeležilo u jednom afirmativnom svetlu kompletnu sezonu letnju iza nas je da nije bilo apsolutno nikakvih problema što se tiče javnog reda i mira, tako da je Vrnjačka banja mesto koje je pokazalo da ima mogućnost da se bavi i masovnim, odnosno organizovanim turizmom, a da jednostavno dolazimo u situaciju da svi budu bezbedni. I ono što je vrlo bitno je da su to ljudi prepoznali, sada dolaze još više mladi sa decom, mladi bračni parovi i jednostavno nalaze sebe u banji koja je i bezbedna i ima dobar program u toku letnje sezone. Stavili smo tačku na letnju turističku sezonu. Malo odmaramo, punimo baterije i spremamo se za jesen.